Prelazimo na sportske teme, one lepe teme. Danas od 18 časova omladinska selekcija fudbalskog kluba Čukarički igra protiv kluba Domžale iz Slovenije. Remaš utakmicu prvog kola kvalifikacija za Ligu šampiona mladih. Ovo je dobar povod da nam u gostima bude trener Mihajlo Jurasović. Razgovaramo naravno o meču koji omladinci željno iščekuju i prvo pitanje, sasvim logično, jesu li momci spremni? Momci su spremni, realno je da čekamo da utakmica počne i da to privedemo kraju kako treba. Da li je bilo nekih problema sa povredama? Pa bilo. Uvijek postoje sitne povrede koje su normalne, sastavni deo fudbala. Bilo je ovih virusa, ali na svu sreću sve smo to prebrodili kako treba i bit će sve u redu. Ako je i bilo nekih nepoznanica u tom prvom meču koji ste odigrali nerešeno 1-1, to je sada nekako prevaziđeno. Informisali ste se o protivniku, pretpostavljam da ste prošli kroz onu standardnu proceduru analize, učinka, igre i tako dalje, pripremili se za ovaj meč. I šta su njihovi, a šta su naši aduti? Ovako, mi smo se pre prve utakmice pripremili, mada nismo znali šta nas baš čeka. Igrači su to shvatili ovako i onako, međutim, adaptirali su se vrlo brzo na uslove, na takmičenje koje je vrlo zahtevno, tako da smo tamo ostvarili dobar rezultat, a ovde mislim da ćemo pobediti. I šta je glavna tema ovih dana u pripremi bila? Pa glavna tema je, uglavnom se radi na psihološkoj pripremi kod tih mladih igrača koji sada ipak znaju šta ih čeka. Čeka ih jedna ozbiljna utakmica, protivnik koji je vrlo organizovan, klub je izuzetno organizovan dobro, Domžale. Pitali ste mi za njihove prednosti, oni su onako snažni od nas. Gledat ćemo da kroz, mislim da smo tehnički bolji, da kroz... To je uvek bolja tehnika nego snaga. Da, izbjegavat ćemo, gledat ćemo da izbjegnemo duel koliko je to moguće. Ne da bežimo iz duela, nego da što više igramo loptom i da dođemo do rezultata koji nam odgovara. To su zaista mladi momci, 99. 98. 97. godište i ne možemo da kažemo da im nedostaje, nego im je potrebno, ono tek sledi, iskustvo u evropskim takmičenjima. I zato je ovo dragoceno iskustvo i za njih, ali i za klub. Vi ste prvi put domaćin u okviru jednog evropskog takmičenja. Da, ovo je prvi put da klub učestvuje u ovakvom takmičenju Ligi šampiona za mlade. Ovo je izuzetno bitno iskustvo za te mladi igrače koji će, nadam se, biti nosioci igre seniorskog tima. Takmičenje je izuzetno dobro organizovano. Na vrhunskom je nivou sve od same organizacije do samih mečeva. Tako da igrači su ipak, kada smo sumirali rezultate, kada smo se vratili iz Slovenije, impresionirani samim tim, samim odnosom, samim suđenjem, odnosom. Sve to neko novo iskustvo i nova škola iza vas. Da, i koji će, naravno, sutra dan biti od velike koristi našim igračima. Ovakvi rezultati naših omladinaca čini da budemo optimisti, da se nadamo da fudbal može malo da se podigne na viši nivo. I kada je ligaški fudbal u pitanju, evo vidimo i da naša reprezentacija i mlada i seniorska dobro su krenule, dobile vetar u leđe, pa eto, neka krenu bolji rezultati i da se vratimo na velika međunarodna takmičenja. Slažem se sa vama, drago mi je zbog toga. Ja stalno potenciram da smo mi evropski i svjetski prvaci u tim kategorijama i da smo izuzetno talentovani s obzirom na infrastrukturu i sve što nas prati, okruženje u kom živimo. Stvaramo izuzetno dobre rezultate i jedan bitan podatak je da smo mi jedni od najvećih izvoznika mladih fudbalera u svetu. Na našu žalost. Hajde da učinimo da oni ostanu kod nas. To sam upravo da kažem. Vremenske prilike vam ne idu baš na ruku, ali verujem da će biti publika na stadionu. Mislim da će biti. Ja koliko sam pratio, interesovanje je izuzetno veliko i nadam se da će biti puno ljudi. I očekujem da će vreme se smiriti. Nešto smo gledali prognozu i nadam se da će biti super ambijent i da ćemo mi slaviti večeras. Ostaje mi samo da poželim da sve protekne onako kako ste i planirali. Dobro ste spremni, to znamo. Trebamo malo sportske sreće. To je uvek neophodno u ovakvim susretima, zar ne? Kažu da je sreća neka imaginarna stvar, ali ja sam pobornik toga da je vrlo bitna. Za sportiste verovatno nije. Hvala još jednom što ste bili gosti jutarnjeg programa i sreće.